Vakcina je od juna meseca 2022. godine dostupna u svim domovima zdravlja i daje se devojčicama, ali i dečacima u uzrastu od 9 do 14 i iznad 15 do 19 godina sa 2 ili 3 doze. Vakcina je dostupna u manjim količinama, nije obavezna sistemska kao za svu decu, ali najverovatnije će u narednom periodu biti i za svu decu. U ovom trenutku mi imamo podatke za prošlu godinu. Mi smo vakcinisali, odnosno naš okrug, 117 deteta, od toga 13 dečaka. I evo, juče su stigle vakcine protiv humanog papiloma virusa, prati se potrošnja u okruzima i mislim da će sukcesivno dobijati redovne vakcine.